pitala još tebe. Znam šta radite. Ja bih samo želela da pitam Marka pred svima vama sada da ne bude, evo, Marko, da li si ikada primetio bilo kakve, samo malo, pa naravno, evo ja te kunem da kažeš istinu. Da li si ikada, ne, molim te, Mikice, pusti me da završim, reći ćeš posle. Molim te, Marko, kome si se poverio da kažeš da vidiš da... Čekaj! Stani! Pa ne mogu da pričam. Evo, ja te kunem da pričaš istinu. Molim te, zbog mene, jer bi meni to značilo. Okej, naravno. Jer sam ja ovde u situaciji u kakvoj jesam. Da li si ikada primetio da te stvarno gledam tako kako pričaju po kući? Da bih bila sa tobom, da krijem svoje osjećanja prema tebi? I da li si stvarno nekome to rekao? Nisam primetio nešto, pogledaj, mnogo da pričam. Znači, jedino kad smo mi imali pogled bilo kakav to je dok smo razgovarali, to je to. Pa neće da gledao... Ne, niko ovdje ne kaže da sam... Pa kada me gleda? Da li si nekad nekome nešto rekao? Meni si rekao da nisi, ali ja ti možem ako ješ i reci uspad, nije sam gleda. Ja da kažem nekome, da ne znam što mi se dešava. On je činio da je rekao on nekome, kapirak. Da je rekao da ti ne mi, znači da on... I prvo, još jedna stvar, ja... Da kažem, ne bih, samo se posljedini se neko sviđaš, kada bih rekao za nekog, nemam pojma koju vezi, a kada bih se nekom ja umiješao u vezu nikad u životu. Nikad to nisam uradio, ni spolja, niti ovdje. I to je to. Ne znam, ja kažem opet. Nisi nepromišljen, on se tebi ne sviđa, ali on bi bio s tobom večeras. Kao i nas, 99%. Što se mene tiče, u ovoj situaciji znam da sam čista, ja sam opet rekla, ja sam ga pitala sada pred vama, pitala sam ga i u pubu, bio je tamo Mića. Uredna, lepa pedala. Ali Aleks, evo Milica kaže meni, pogledaj šas, sve će ti biti jasno. Što mi je Milica to rekla? Ne znam, pitaj Milicu. Zato što Marko, kad je pričao u tim trenucima, kad je Aleksandra postavila Marku to pitanje, šta je samo ovako, dok je Marko negira ovako, ja sam ti rekao ja to, Mato. Molim, gledajte sad ljudi ovo, gledajte. Na primjer, i da mi je Marko pričao, i da ja to znam. Vi mislite sam ja budala da drukam, a nisam taj gaz. Niti sam drukara, niti mi je pričao. Tako, e, a gledajte ovo, možda... A pošto... Čekaj, samo da ti kažem. Aj svakako drukara koji je rekao. Pa dobro, onda i vi što pričate ovo što se vi ispred rehaba i to, isto ste drukari i to. Ali ako ćemo to... Pa ne znam, ono, ispred rehaba, ono, za Sanju i to, ono što... A pa ne znam. Saznat ćete u avgustu da li mi je Marko pričao ili nije. Druže, ko je boli kurac, da li se ovi muje ili ne? U avgustu! Ću reći da li sam ja možda i da li je meni možda Marko rekao... Ti u narod pita, sve ispričaš. Tako je. Kad uđe, kad te uvatim u masinu sa Twitterom. Ali vi se nazivajte pičkama i to te dečije fore za zadrugu jedan. Okej, hvala o tom potom. Pitanje za Marka Stefanovića. Do koje granice će ići tvoja tolerancija?